Poslednjih, ajde kažemo, nekoliko vikenda, opet je izraženo, znači, nestanak, to je otuđenje slivničkih rešetka, gde se jednostavno dešava na glavnim pravcima, znači na Beogradskom putu, Palićkom putu, nestaju, znači, slivničke rešetke na mestima gde je najfrekventniji saobraćaj. I tako da se nadam da će u budućnosti ćemo nekako uspeti zajedno, znači, sa policijom da se eliminišu, znači, takve pojave. A ono što je još alarmantno je da sredstva koja su bila obezbeđena iz gradskog budžeta polako, znači, nestaju. Ukupno još imamo oko 500.000 za ovakve hitne intervencije i jednostavno, ako se nastavi ovim tempom, mi do kraja godine ćemo imati veoma velikih problema da bi sanirali štetu koja nastaje.